što ti je zatvorila vrat kao pa vaj. Da, rekao sam zašto. Da. I ona kao ti otvara vrat i kao ti se osnaš. I ništa, otvorila mi vrata i ja sam, brate, ovako otvorio vrata i ja sam ušao ovako, otišao levo, pogleda Ivana Šašić je bila unutra. Rekao, gledam da se žena posrači pošto je bila iza i ja ovako iza njih već. A što si ti nju pitao, vaj, kao? Što mi zatvorila vrata? Vaj. Zašto mi zatvorila vrata? E, ja sam mislio da si ti neki zavodi. Pa ona je spala na zajedno, a ti spala na drugom krevetu. Pritom, vrata. Pritom, sad ću ja pritom, kako se zove, nisam ni znao da pričaju o njoj. Za tu situaciju. Ja sam znala. Stand up. Jer to mi je jedino bilo logično. I rekla sam ti to još pred 3 dana. Jesi, ali brate, kod ja znam, mislio sam prvo da loži, brate. Sad dođi priča za sebe. Kao gleda mi nju. Može ako ovdje svako da kaže za svakoga? Kako ne razumeš to, brate? Svako za svakoga. Ti gledaš staru kao? Da. Evo ti sad i Brojanice, zaboravim se. Ja ne znam ko može da gleda u taru uopšte. Ona je utripovala ribu bitnu ovdje, da svi gledaju u nju, da je ona prebitna. Jesi čuo, Nikola? Sad Tara priča po kući kako Cvele gleda u nju. Boga mi. Nije zajebancija. U taru tebe. Ima da joj priđem sad i mu kažem. Sti primetila. Ma beži bre, pusti budalo bre. Svi gledaju u nju, druži. Isti je lud kako se zove što se sklonio. Čekaj, ja. Jel veruješ ti u to? Šta? Ma ne verujem u to da gleda u nju, ali verujem da gleda u sanju. U sanju? Da. A evo iskreno, kažem mi u sanju, nema šta da vidim. Ja, meni se ono ništa ne sviđa. Gledamo budalo. Pa njemu se sviđa, njemu je ona najlepša u kući. Evo ti je, brate. Tako je rekao. A ma nemoj mi se hvatati za to, zve, čula si, brate. Pa nemoj mi pominjati bez veze, nemoj se hvatati za to, bre. Pa što govoriš takvu stvar, kad je to uopšte nije bilo stvarno ništa? Znaš što... A zašto voliš da se hvataš za to, brate? Pa nerviraš me, ženska glava, nemoj mi pričati o tome, brate. Pa nisam rekao stvarno, rekao sam zato što si rekla, brate. Znaš što si rekla, nemoj me zajebavati, čoveče, boži. Znaš što si piš, znaš što sam ti rekao 30 puta pre toga? I rekao sam ti nemoj me hvatati, jer to nemoj, ti opet. Namjerno pravi svađu, brate, namjerno pravi svađu, koji kurac. Ovdje je mir u kući, ovdje se ne svađa. Pa ne mogu, Debra, pogledaj šta mi radi, brate. Provocira me, pecka me i hvata se za rečenicu koja njoj odgovara. Samo jednu rečenicu, ali se predavljaju. Ne, pa lepo neka priču, brate. Pa ne, bre, nek priču normalno i lepo, nema šta se da vrištim. Mi ne vrištimo ovdje. Vredi, brate. Ona je njemu najlepša u kući. A on je za nju rekao da mu je najlepša u kući. Pa jesi rekao? A šta si me pitala, šta sam ti rekao 30 puta pre toga, šta ti je govorila, brate? Ajde to reci sad. Ja sam te jedna uvijek. E, pa idemo su dalje, on kad ima štega, on je baš normalan. A što se može biti s njima? Znaš kako vidi konj? Ako za neko kažem da je lep ili da je zgodan, ne znači da mi se sviđu da bi bila svojna. Dragana, devojka me ispod pokrivača pita, namjerno traži svađu i namjerno izaziva i govori, ajde reci mi da nema mene sa kojom osobom, koja osoba ti je ovdje lepa. Ja joj kažem, neću da pričam o tome, znam da pokušavaš da me navučeš navodno, znam da je šta god da kažem, znači, sačekaj mi da pričam. Pa dobro, ali šta ti nije rekao, govori iskri. Slušaj da ti kažem, i ja ga rekao, neću, ne gledam nikog tako, niko me ne zanima, niti me, znači, ništa. I ja rekao, i ona kao, dobro da ja ne postojim, da se ja nisam rodila, da me nikad nisi upoznao, da ja ovo, da ja ono. I ja rekao, dobro, da ne gledam. I još ona dođe i kaže, ona prva, za Anđela. Da, namjerno da bi ga namjerno. Ma nemoj ti meni namjerno, pusti me od toga, pusti me da pričam. Niko ti ne vjeruje da je namjerno, ja ti ne vjerujem da je namjerno. Eto, zato što si ti postavljeno na situaciju, su tebe povezivali sa njim. Eto, ne vjerujem. Molim. Ne vjerujem ti. Ne vjerujem ti. Šta je problem? Ti si Toma broj 2. Ti si Toma broj 2. Tako Toma priča da najdeš da gleda u Franu.
Da. Isti, Kristijan, isti. Ali nisu mene povezivali, nisu tebe povezivali da sam te ja povezivao, nego su te povezivali čista Mira. Šta je uradila? Ne mogu da te slušam. Debili, šta rade debili tamo? Pustili poni. I on ušao. I brisao njega. I ona kaže, Anđele, ja, brate, posto kaže... Nemoj da se deraš ovdje uopće. Idi kaže, brate, da bi imao... I to je naglasim 30 puta, naglasim da ti ne postojiš, da ja niti gledam na taj način, gledam ovako, kako se zove neko to tu u kući, niti bi... I kulturu, i izgled, i sve, i ponašanje. Znači, ne možeš, ali ona se uhvati sad za rečenicu, ti si rekao za Sanju. A sve pre toga ne postoji, zato što ne ide u prilog. Ne ide u prilog. Ja, i ovo je milioniti put. I doveš je me do situacije da pokupim svoje stvari i da idem kući i da se više nikad nikome ne javim. Kurem ti se životom. Doveš je me u situaciju. Priča gluposti. Pa ajde nastavi samo. Ajde nastavi samo. Nastavi. Koliko god ona imala Mio pogled i Milu facu princeza, ovo ono, toliko ima pogled da te urniše. Da te urniše. Ovim čutanjem. Osmehom i svim tim, znači da te potopi, znači samo ona može mi iznervirati, niko drugi ne može mi iznervirati. Sad će ona da se upeca, mene boli kurac, a ona gori. Znači s njom ne može čovjek ništa. Znači ona je došla u reality ovdje da sluša reality igrača, sluša igre, da sluša sve da se prima i da ljudi imaju dokaz kako uspevaju. Da manipulišu ovako sa nekim i da šta god da mu kažu, komu je nebitan u životu, šta god da mu kažu, evo ga dokaz kako se Anja ponaša i kako se Anja primi. A govori neću. Znači ovdje smo u pubu, nećemo da slušaju. Pa ti me peckaš bre, ti me peckaš. Da, to je mu ja kažem sad. Ajde sad poljubac. Poklicu da se ona smiri ili Noladu uvek da imaš. I ja, ja. Noladu uvek da imaš. Evo kremi pažu. Ajmo sad poljubac. Druže, znaš kako bi ja njih slako?